razularena banda koja laže da je pucala zato što su bili nervozni. To rade po nalogu, jer jedini njihov cilj je da se izvrši što je moguće više i što snažnije provokacije, da bi mogli sebe da predstavljaju kao nekakvog ugroženog Zelenskog i ne znam koga, i da nas uvedu u sukob sa NATO-om, a da onda oni oslobađaju ceo svet od ruskih slugu, kako kažu, i tako dalje. To je ceo smisao svega što rade. A mi možemo da se oslonimo samo na sebe, samo na svoju Srbiju. Ni nekoga više. Nitko može da nam pomogne i da hoće, a ne vidim ih mnogo ni da su stali u red da nam pomažu. Baš kao što ih nije bilo ni 99. ni mnogih drugih godina. Svih zajedno. Ali vas molim da mi otvoreno kažete šta je to što mislite da možemo da uradimo. Uvek. Ne mislim na vas, nego na sve druge.